Večeras ćemo da pravimo finu pitu sa bezglutenskim brašnom. Sastoji se iz 3 dela, 2 dela se peku i onaj treći deo se pravi fil koji se stavlja na ohlađenu koru koja je pečena. Prvi deo ide ovako, stavi se, evo ovako, u prvi deo ide 200 g margarina ili ti putera, 200 g šećera, jedan bourbon od 10 g, ide 200 g mlevenih oraha, 6 belanaca koji se posebno umute i ide 200 g bezglutenskog brašna ili brašna. Nije bitno koje je brašno. U ovom slučaju pravimo bezglutensko brašno. To se umuti, sjedini, sipa u tepsiju, peče se 10 minuta otprilike, tek da dobije onako da počne da se suši, da se peče, znači tako 10 minuta. U međuvremenu se smućka 6 žumanaca koji je ostalo sa 210 g šećera u prahu i jednim vanilj šećerom. Penasto znači da se razbije šećer, što duže i brže se muti, to je lepše. Izvadi se ona upola pečena kora, brzo se premaže sa žumancetom i šećerom i vrati se nazad u rernu, peče se još nekih 5 do 10 minuta, isključi se rerna, ostavi se isto tako jedno 5 minuta i vadi se napolje na temperaturi od 180 stepeni, ali ne znam koliko to dođe. 354. Dobro. Kad se to ohladi, posebno se napravi, popare se orasi sa deci mleka, 200 g znači oraha se popari sa deci mleka koje mora da se prokuva sa 200 g šećera i vanilj šećerom, znači meša se da se otopi, pokazat ćemo to, 2 štangle čokolade i sad otprilike 70... Crne čokolade, jel? Crne čokolade za kuvanje, 2 štangle, odnosno oko 60 g. Ne treba više, tek toliko da da boju kontrasta ovom donjoj kori i 70 otprilike grama ovog maslaca. I to se ohladi i kad se ohladi ona donja pečena kora, premaže se preko žumanaca, odnosno preko te kore, gornjih svoje su žumanca, i kad se rastanje taj fil od oraha, pospe se još dodatno, se pospe orasima i sečeš štanglice i ručkaš. Krećemo. Stavi se puter ili margarin. I stavi se šećer. U stvari prvo ga ulupamo malo. Krećemo sa korom. Stavimo margarin unutra i pustimo da se umuti. Da se umuti. Dodamo šećer. Vanilj šećer. I to penasto umutimo. Posebno stavimo belanca koja ćemo umutiti penasto, ali ne odmah, nego prvo ovo da se dobro penasto umuti. Dok se ovo muti još, znači umutit ćemo belanca penasto i uvek u belance dodati malo soli, što bi rekli prstopat soli. Da se bolje umuti. Znači, belance smo umutili.
penu, tako da bude penasto. Žumance ćemo staviti u ovu posudu. Šećer u prahu, to je za onaj žuti deo koji će ići posle na drugi sloj. A ovo ćemo sjediniti sa... Ovo ćemo ustaviti. Vidimo šta sam odradila ovde. Tu ćemo, pomešat ćemo sada brašno i orahe. Sa tim. Najčistije. U ovo ćemo dodati bezglutensko brašno. Dodaš orahe. Treba druga lopatica. Dobro. Dodati trećinu belanaca, pene, da bi se lakše ovo izjednačilo. To znači sjedinjuješ Da. belance, orahe, brašno, margarin, puter, šta god. Da. Dodamo ostatak belanaca. Ali prvo si ubacila ne sve, nego... Samo trećinu da bi se lakše ovo ostalo. I sve lagano ga okrećeš. Zašto ga lagano? Da se ne bi razbilo belance. Ovo jeste masna kora, ali... Evo, ovo smo sjedinili. I sad ovu masu ćemo da sipamo u tepsiju pripremljenu, koja je otprilike 25 sa 40. Ili ti 9,5 sa 15,5 inča. I rasporediš, u tankom sloju to bude. Kao moler. Kao kuću da malterišeš. I to je to. Kad smo stavili tepsiju, stavljamo u rernu koju smo ugrejali na 180 stepeni. Otprilike na nekih 10-ak minuta. Za to vreme ćemo da mutimo žumance. Mutimo žumance da bude penasto. Evo, ovo smo penasto umutili. Ovo je spremno za koru koju ćemo staviti preko ove skoro pečene kore.
odradiš da ti lakše bude, da se lakše raširi, znaš, da nije samo na jednom mestu. Sad smo namazali to. Otprilike tako to treba. I vraćamo u rernu na dodatnih 5 do 10 minuta. Znači tek kad, znači lepo će da bude kad otvoriš rernu posle tih 5 minuta ili 10, pa kad pipneš ovu žutu koru, a ona hrska onako, kucka kao puslica. Sad ćemo da napravimo onaj fil koji ide na pečenu, ohlađenu i pečenu koru, odnosno taj kolač. Treći ili ti posljednji sloj. Jeste. Stavit ćemo deci mleka. Može biti i kokosovo, i pirinčano, i sojino, i kako god da je mleko. Može biti bademovo. Stavimo mleko, stavimo šećer unutra, i vanilj šećer. Onda ćemo da promešamo. I kad provri, malo ćemo mešati da se raščini, da se otopi potpuno šećer. Kad se otopi potpuno šećer, stavljaju se orasi. Ovo je provrilo. Otopilo se. To na jakoj vatri šta će? Na srednjoj. Da ne bude ni previše jako. To nije bitno. Znači evo, kad se ovo otopilo, stavimo orahe. Stavi se tako 200, može i 250 grama oraha, nije bitno. Od viška glavne boli. Od viška glavne boli. I samo malo na vatri da bude. Onda ćemo da ugasimo to. Više. Ugasimo ovo. I u tako vruće dodamo čokoladu. I ohladimo. Kad bude onako mlakuckavo, što bi rekli, možemo da stavimo puter unutra i da ga ulupamo i to bude kao fil za tortu. Da proverimo kolač. Evo, vidi. Viš? Kako je korica. Znači, ništa više, gasimo rernu, možemo slobodno da izvučemo napolje i da se ohladi. Ohladio se orah, fil se ohladio. Sad ćemo da ulupamo malo putera i onda ćemo polako dodati. To može i ovako, a može i u mlake orahe. Meni se ovo ohladilo, neću da ulupam. Kao i svaki fil koji bi se radio. Dodaš malo po malo fil. Da se izjednači i to je to. Evo, ovo je gotov fil. Sad ćemo ga namazati preko kolača. Sad ćemo namazati preko pečenog kolača. To je treći sloj. Taj treći sloj. 80. Evo, ovo smo izravnali. Čekaj to. I sad se orasi. Još preko toga ide sloj oraha. I onda kukulele. Mislim da ti nije
naporan korak, mislim da nećeš moći da ga napraviš sam.